Dobrodošli svima na ovaj YouTube kanal. Danas predstavljamo reč Božiju koju je Gospod naš Isus Hristos izgovorio kroz svetu Virginiju Rumunsku. Božja reč o velikoj nevolji 1977-1978. Deco, neka svi znate da je smrtni čas došao svetu, jer je svet pao u teške grehe. Vavilon, veliki grad, bit će obučen u žalost. Čuvajte svoj posao i svoj život sa mnom. Prestanite da radite praznikom i nedeljom. Sinovi, živite u strahu, jer vidite, imate komšije u susedstvu koje rade nedeljom. Imaš svet koji više ne drži praznike, i bič će doći od mene, ali ne boj se, jer neće doći na tebe ako ih budeš čuvao sa mnom. Izraele, slušaj, sine, da je Bog došao sa mnogo muke na ovaj narod koji radi nedeljom. Naoružajte se dobro. Neka vas ništa u srcima ne plaši, makar vam je sestra, makar vam je majka, da je Bog postavio zlo na zlo. Da Bog više ne može da trpi zlo delo. O, deco moja, kakvi su blokovi napravljeni na ovoj zemlji. O, kako će se ovi veliki blokovi rasplesti. Koliko će duša progutati ovi blokovi kada se razbiju, i koliko će mladih stvorenja propasti u ovim blokovima zemlje, koji su napravljeni bez Boga. Veruješ li, hristijane? Ovi visoki blokovi, koji se sada grade, nisu ispisani na nebu, ali znajte da je svima njima suđeno. Ali bilo bi dobro da ih više nema. Teško telima koja će se smrskati u ovim visokim blokovima. Jer neće ostati ni kosti od njihovog mesa. Deco moja, ovi blokovi su ludilo, ovi blokovi su odvratni Bogu, ovi blokovi su laž Bogu. Ja sam Alfa i Omega. Lutao sam po zemlji nadaleko, sa svim što je bilo čisto, a što je bilo nečisto, proklinjao sam. Ja sam Gospod u čistom obliku. Hodam zemljom i srećem se sa čovekom. A on me ne vidi. Ne pokazujem se, jer on ne veruje. Ja sam Alfa i Omega, po imenu Isus, ja sam onaj koji je za tebe razapet. Jesam, i uskoro ću se pojaviti u svojoj slavi. Dođi, ovce moje, trenutak ranije iz moje desne ruke. Tako ću te zvati kad se pojavim. Dođite, jer posle mene niko ne dolazi da vas pozove. Deco moja, pokazat će se sve ovo što je urađeno u današnje vreme. Ljudi moji, nije učinjeno od Boga delo koje se neće pokazati u svoje vreme. Bog je stvorio veliko bogatstvo za svoj narod, ako bi ljudi bili po njegovom zakonu. Deco moja, dobar hrišćanin je bio Jakovljev sin, jedan dobar, a 11 loših. A ipak su svi jeli zajedno i nisu pravili nikakvu razliku. Sve će se otkriti, kao što su se otkrile sa Josifom, i otkriće se sva lukavstva Josifove braće. Otkriće se šta su prodali, otkriće se sva lukavstva vaše braće kada ih snađe glad. Kada ih snađe suša, kada ih snađe nevolja koja je pred njima. U knjizi je zapisano da za hrišćane dolazi radost, a za neznabošce tuga. Prođe još malo, i vidjet ćete ono što niste vidjeli od kada ste rođeni na zemlji. Šta ćete reći kada vidite 7 poganih žena da uzmu vaše ime? Ako nećeš imati vere, pridružit ćeš im se i otići u pakao sa njima. Šta ćeš, čoveče deo? Hoćeš li poslušati, ili nećeš? Teško vama koji ne želite da znate zakon. Zapamtite, neko dolazi. Sada oštri mač i nosi ga za pojasom za vreme od tada. Teško tebi ako moraš da prođeš kroz oštricu mača. Bolje je gluv, bolje nemi, bolje je slep ovih dana. Ali bolje je od vas biti ceo i potpuno hrišćanin. Budite umereni u jelu, piću i odmaranju. Previše je za spavanje od noći do jutra. Previše je raditi od jutra do mraka. Znajte da je Bog odlučan da uništi ceo svet. Svi ljudi i sva stvorenja će nestati. Svi blokovi će biti uništeni. Ne dozvoli da propadneš sa svetom. Ako radiš sveto delo, nećeš propasti sa svetom. Budite verni, jer je zapisano da će ljudi kraja dočekati Gospoda pri njegovom dolasku. Budite kao golubovi i sakrite se od greha. Prestani da voliš greh. Ne poželi kćeri i sinove Gomore, nemojte se sjediniti sa njima.
Ne primajte ih blizu sebe jer kažu da i oni obožavaju kao i vi. Gospod Isus je odlučan da vas podigne sa zemlje dok će svet biti očišćen kroz patnju, od mnogih, a ne od jednog. Ne zaboravi reči moje, jer sam te mnogo puta čuo kako govoriš, zaboravio sam, Gospode. To je očigledan greh. Zapamtite ove reči, jer ih je đavo ukrao od vas. Ne zaboravi i ne izgubi nijednu reč, jer jednom rečju ćeš iskupiti veliko mnoštvo daha, da niko od tvojih predaka i predaka nisu zalivani kao što se ti zalivaš. Probudi se, Kristijane. Probudite se i vi neznabošce, jer dolazi još jedan zemljotres i dolazi još jedan potop kao Noev potop, a tu je i veliki talas i klizište i ići ćete milje sa kućama i svime. Ovo dolazi zbog tvog rada, da će biti mnogo gladi i velike suše i da će propasti mnogo stoke i da će propasti mnogi ljudski životi. I car će poginuti za svoje bezakonje, jer je samo zemaljski trud umnožio na zemlji. Obistinilo se sve što je prorečeno u starim. A posle starog dođe Gospod Isus Hristos i postavi novi zakon, a sveti Jovan Krstitelj podvigom se osposobi da krsti Spasitelja, i on beše preteča. On je poslao i pripremio ovu kćer i tada i sada da se svet spase. Teško i opet teško onima koji su prekinuli ovu vezu. Taj greh je danas 100% veći nego u Sodomi i Gomori, ali ja vam kažem, pripremite se. Sinovi, da je bolno danas hrišćaninu koji čini neko zlo, da ja nisam došao ni sa kakvim znakom da učinim. Bog te ne vodi na silu u svoje nebo, jer je Bog odlučio da uništi ceo svet. Anđeli nebeski plaču, mnoštvo svetih plaču, plaču serafimi i heruvimi, plaču za onim što je Bog odredio, i neću se vratiti, kao što se nisam vratio u potop. O, Oče, pucaće varošani na sela, pucaće na planine. Jer je prošla vest da će gradovi biti razoreni. Gde god stignu, Oče, bit će uništeni. A ako uđu u kamenu stenu, ipak će propasti. Znajte da ćete biti uništeni do ovog vremena ako ne uzmete moju moć kao svoj pokrov i moje učenje kao svoju hranu, da biste bili kao prosvetljeni anđeli koji su pali. Ko je mislio da će pasti? Pali su jer su imali skrivene misli. Tako ćeš i ti pasti, jer imaš skrivene misli. Hrišćane, i nećeš postići ono što želiš, što misliš da uradiš protiv Boga. Znajte da kazna koja dolazi na svet i na neke od vas, ne dolazi od mene, nego dolazi od sebe, ali oni koji budu sa mnom, bit će zaštićeni i zaštićeni. Oče Izraelje, malo, malo, i mi ćemo se preseliti iz ove zemlje, jer je Bog odlučio da je očisti. Pomerit ćemo se više od zemlje. Ne gore, gore. Gore, da do njega ne dođe ni oganj što će ga spaliti. Ni voda koja će ga očistiti. Kada se moliš, čini ih sa dubokim smirenjem i sa dubokim svetim životom, da Bog okrene lice svoje ka sluzi svome, da se veoma razgnevi na svet, da ni u Sodomi i Gomori nije bilo ovoga što je danas na ovoj svetinji. Zemljište. Oskvrnili su zemlju, vračbine, blud, krađe, psovke, ako može da spomene toliki gresi koji su ispunili zemlju. Diže se na sveto nebo, izlazi na mesec. Izlazi na sunce. Budite spremni, ne sa motkama, ne sa štalama, nego sa prijatnim i svetim delima. Budite spremni, jer je Bog odlučio da uništi svet sa zemlje. Uvek te obaveštavam i vidim da se ne spremaš. Ko će vam saopštiti ove reči? Jer gle, ovo telo se više ne može zadržati u ovim stradanjima, ne može se dati zdravlje njegovom stradanju, jer narod nije poslušan. Biće krvoprolića. To će biti paraliza. Mnogi će umreti od nesreća. Čak će i kralj umreti povređen, i mnogi zemaljski kraljevi će umreti. I Bog će raditi na tome da učini careve od onih koji su pomeli ulice. Još dugo, dugo će biti naroda bez cara, i ovca će biti poražena ovcama, i ovan s ovnom, i koza s kozom, dok od mene ne ostane samo jedan. Tako piše u knjizi. Kako će da jedu čoveka po čoveka, gospodara od gospodara, i žvaću travu kao stoku. Belijeve. Oče, zato te molim, operi noge jedni drugima,
da budeš neokaljan, da se spaseš, jer dolazi lađa i odneće te sa ove zemlje i odvesti tamo gde ima mnogo duhova. I tamo ćete stajati i svojim očima videti propast koja će pasti na svet, ali vas svet neće videti. Izvan ovog sveta je dobro vreme. Ali dalje. Za njim će biti jedan pastir i jedno stado. Ali dalje, ne ovde, izvan ovog sveta. Ovo je kraj današnje poruke. Neka vas Bog blagoslovi i čuva blizu svoga srca. Amin.